Autokodeks saobraća na gradskoj liniji od Tigra do naseljenog mesta Gnjilan u Pirotu. Ovde ništa ne bi bilo čudno sve dok ne uđete u autobus. Dobar dan. Dobar dan. Koja je cena karte? 80 dinar. Da. Od Tigra do sela Gnjilan? Ja, idem. Kako vam se sviđa u Pirotu? It's good. Very nice. Very calm, very. Ovde je veoma lepo. Zadovoljni smo uslovima rada. Jedva čekamo da odemo na posao. Ljudi su dobri i gostoprimljivi. Čini mi se da smo se dobro snašli i trudit ćemo se da opravdamo poverenje koje su nam dali poslodavci. Drugačiji su i uslovi života i života na Šrilanci i u Srbiji. Prezadovoljni smo kakvi su Piroćanci, a grad je prelep. Sporazumevamo se na engleskom i srpskom, učimo i to se trudimo da brzo učimo. Putnici dobro reaguju kad nas vide. Trudimo se da smo nasmijani i da uživaju u vožnji. Hvala i našem poslovođi Goranu, koji je tu da nam pomogne u svakom trenutku. Dilan i Taranga sa Šri Lanke pravo u Pirot. Prošli su obuke, poseduju sertifikate i prevoze putnike u Pirotu. Dobar dan. Koliko košta karta? 80, 40, ima, nema, bus, autobus, halt. U Autokodeksu su zadovoljni radom Šrilančana. Naša poslovna jedinica u Pirotu je dobila dva vozača iz Šrilanke. Ukupno je došlo 15 vozača koji su raspoređeni po ostalim pogonima i nešto u Beogradu. Vozači su došli pre 15 dana, bili 7 dana na obuci i u Pošini su radili na jednoj gradskoj liniji. Oni su uredno prijavljeni, imaju radne, boravišne dozvole, imaju stan u kome žive u Pirotu. Platu primaju redovno, imaju sve sertifikate, znači položili su i sertifikat poslovne kompetencije u ubrzanom postupku 30 dana, rade već 7 dana tu liniju i vrlo smo zadovoljni. Sporazumevanje na engleskom jeziku i dobro uče srpski i vrlo brzo uče. Putnici koji nisu želeli pred kameru kažu da je veoma zanimljivo što imaju takve vozače, da su veoma pristupačni i da, iako je ovo nesvakidašnji prizor, očekuju da se saradnja nastavi. Postavlja se i pitanje da li ima dovoljno vozača autobusa i minibuseva u Srbiji. Svakako ovo jeste primer povezivanja dve zemlje, dva naroda, dve kulture.